ali, ljudi kao isto desilo? Prišao je čovjek nećemo tako, u punom klubu, a šta je bilo loše? Tražio je neku njihovu pesmu, dobro, za koju ja nikad nisam čula. Pa njihovu neku morem nacionalnu domaću pesmu, ja nisam znala. A da bi izbjegli problem, čovjek pijan, vidi se da je ratovo ovo ono, prišao, vi ako ne budete to otpevali, ovo dobro, ono. Ja kažem, ti, vidi, druže, ja nisam otpevala. Ti mi napiši tekst, ja ga čitam. Uopšte nije problem. Nije valjda da bi to uradila. Ne, ja sam to rekla. Kolaboriram, dok nije stiglo obezbeđenje. Sarađujem sa okupatorom, gogo. Oni ne, nikad. Ja pametno nisam bogim prodana duša. Pametno bogim. I dok je stiglo obezbeđenje, oni su ga sklonili, a muzičari iza, jao, šta će sada bude?